Prethodnih dana pojedini sugrađani žalili su se na gužve ispred dečijeg dispanzera, odnosno na duge redove u kojima zajedno čekaju roditelji bolesna i zdrava deca, te apelovali na nadležne da se ovaj problem reši. Iz Doma zdravlja kažu da su se ovakve situacije dešavale svega nekoliko puta, i to zbog velikog broja pregleda zdrave dece koje su došla po potvrdu kako bi mogla da krenu ili da se nakon odsustva od 5 dana iz bilo kog razloga vrate u vrtić. Radi se o tome da smo u roku od 7 dana mi pregledali oko 2000 dece, to znači 1925 tačne dece, izvršen pregled, istovremeno izdate potvrde za upis dece u vrtiće. Zaista u nekim momentima bila gužva i potreba da se malo sačeka, što razumem da su roditelji bili nezadovoljni, nisu navikli na takve situacije. Više nema gužvi, sve je u redu, sve je pod kontrolom, radi nam dovoljan broj timova, lekara i sestara, imamo odgovarajući broj pregleda. Dom zdravlja preduzeo je sve mere kako se gužve ne bi opet stvarale, ali kako kažu, ni ne očekuju ih u narednom periodu, budući da je većina mališana već krenula u predškolske ustanove. Ja sam razgovarala i sa timom i sa načelnicom, apsolutno su spremni, ba rade i bez pauze. Brzo smo rešili i odreagovali. Mislim da trenutno nema i da neće više biti. Roditelji neka budu mirni, deca će biti sva pregledana, validno obrađena i neće biti čekanja. Ovog prepodneva u dečiji dispanzer uputio se tek po koji roditelj s detetom, a tako je, kažu, bilo i juče. Najveće gužve beleže se ponedeljkom, i to u periodu od 11 do 13 časova.